Kad sam bio mali, učili me moji da od škole ništa bolje ne postoji. Samo uči mali, vikao mi djedo. Baba, mama, tata i svi tako redom. Ja shvatio ozbiljno i vatio se slova, noženja i dijeljanja, velim, tu je lova. Jednog dana tako, bit ću astronaut, ili fudbalski trener i stajat ću uz aut. Maštao sam ja i učio vrijedno, a moj koleg ljenčario sa mnom uporedno. Dok ja učih sve za peticu ili četvorku, on vozio traktor, palio motorku. A kad dođe u školu, pravi blekov bio. Vas da nešto vašorio i probleme pravio. Tale se ne zna ni potpisa, a kamo računat. Al zna da vozi traktor, orat i zavrnat. Vrijeme prođe, ja sve jadan odličan sam bio, a on krkan propušio i pivu propio. Kad sam krenuo na fakultet, izgubim u trag. A bio je, kak da velim, pomalo i drag. 4 godine znojenja, ispita, prođe. Gospodin na zbor u selu i ja tamo dođe. Polako sam ustopao, a nisam ni znao. Kome je u novoj mečki povezao? Pita, oće li momak, a gdje si tu pošao? U selo ću malo na zbor dok još nije prošao. Raspričao se šofer, a ja slabo obraćao pažnju. Nešto se uzvrtio, ko meso na ražnju. Veli, školski brate, zar me ne poznaš? Ja sam tvoj školski stari palijaš. Ajde, brate, šta to veliš, ma nemoj mi reći. Odmjeri ga ja glavom vrteći. Pa džesti, do sad velim ja, velegio stara, dok mi suvo grlo kašalj ne propara. Evo, brate, u Njemačkoj, ja na bauštelu, došao s mečkom da se malo provozam po selu. Tamo živim, ko što vidiš, i prepun sam para. A sad znaš da nisam imao ja ni za šta dara. Šta ti radiš, čim se baviš, zašto ideš pješke? Zar da tebe stigne kriza, stisnu muke teške. E, moj bratko, velim njemu. Dok sam ja učio, ti po svijetu krampo i pare pravio. Od sve škole što sam do sad izučio, osta samo diploma, te grom je spalio. Vidim, ti bez škole uspio si dobro, a bolje bit srećan, neg pametan pobro.